Ej, čao svima, ja sam Rampa, a vi gledate epizodu u kojoj ću vam ja objasnit kako ja dobro gradim, zašto ja dobro gradim, u kojoj ću vam pokazat jednu od građevina moje prijave za CroCrack i još ću vam uz to objasnit kako da vi bolje gradite. Znači, ovo će biti jedna epizoda u kojoj ću vam ja pričat i probat vas inspirirat i naučit i motivirat i tako dalje. I nadam se da će vam se svidit, tak da uživajte. Up and make a move. I dobro došli u ovu ludu epizodu objašnjavanja. Uglavnom, ovo što vidite, to sam ja gradio za prijavu za CroCrack. To je ono o čemu sam vam pričao u jednom videu, da trebate biti originalni. Znači, ja sam napravio nešto u čemu sam iskombinirao planinu sa, ne sa vodom. Ja sam zapravo napravio neku roza rijeku. A ja ovo zovem Candyland, kao zemlja slatkiša, onako. Zašto mi tako mi izgleda to. I ovdje vidite jedan toranj koji isto onako je neki fantasy toranj, tak da ne znam. Ja mislim da je ovo vrlo originalno i mislim da niko ovakvu građevinu ili ovako nešto nije poslao za prijave za CroCrack. Nije samo bitno da toliko dobro gradite, nego je bitno da se sjetite nečega što se drugi neće sjetiti da to napravite. Tu pogledajte ovo drveće, dobro, ovo nije dovršeno. Da, namjerno mapa nije dovršena, to jest mapa. Ne znam se ovo može nazvat mapa ili nešto, ali namjerno nije dovršeno jer onako, ja sam ciljio na to da mi oni neće vjerovati da sam to ja gradio, nego da sam skinio s interneta. Tak da sam sve građevine za prijavu poslo nedovršene. Nemam pojma zašto, ali jednostavno sam mislio da mi neće vjerovat, da će misliti da sam skinio s interneta. Ideja mi je došla, ne znam, prvo sam napravio sve ovo i poslije mi je tek došla ideja onak da mogu napraviti vodu od stakla, jer evo pogledajte odavde, to stvarno cool izgleda, bar meni. Ne znam sad za vas, ali meni ovo stvarno cool izgleda ova voda. I da, ovo drveće sam vam počeo pokazivat. Isto neko onako pre-random drveće koje izgleda onako nestvarno. Zapravo ovdje nisam dobro napravio, inače bi ja to napravio ovako nekako. To jest, ovako bi ja to napravio. I tu jedno, uglavnom, nije ni bitno, hajde. Kako sam ja ovo napravio? Kako mi je došla ideja da ovo napravim? Počeo sam vam pričat već da mi je ideja naknadno došla. Ja sam krenuo graditi planine random. To uvijek prvo radim. Prvo napravim planine, imam neku određenu ideju u glavi, ali nemam nešto točno određeno. Tako sam radio i na JGL. Na JGL sam isto ja napravio planine prvo i onda je Luka došao i on je dao neku ideju, Nugato je dao neku ideju. Tako da smo sve ideje spojili u jednu i onako ispalo je super. Pa eto, preporučujem vam da radite u ovom Flat Worldu i da napravite neke planine. Jer onako sve puno ljepše izgleda kad su tu planine. Jer da napravite sad sam kuću ovdje, to morala biti stvarno, stvarno epic kuća. Da bi bilo onako, da ostavi nekog bez daha ili tako nešto. Mislim da je planiranje jako bitno. Znači da planirate, da prvo napravite planine. Pa onda, kad napravite planine, onda dolazi druga faza planiranja. Znači, ja sam se odlučio za neku riječicu koju nisam planirao napraviti ovako roza, nego sam prvo planirao napraviti normalnu rijeku. I napravio sam ju, što možete vidjeti u videu kad sam ovo pravio. Onda mi je samo odjednom došla ideja, pisali su da bi trebali iskoristiti neke nove blokove. A s ovim blokovima najbolje ide ovo staklo, tako da došla mi ideja zašto ne bi napravio rijeku od stakla. Jedan dečko mi je poslao u inbox nešto jako originalno. Ja vam sad neću davat primjere ideje i ne bi htio reći tko je taj dečko i šta će pravit da mu ne ukradete ideju. Ali je jako originalno nešto i rekao sam da mu to bilo stvarno super da pravi. Sad vi smislite nešto sebi kao brod ili kao ovo, nak da bude nekom originalnom stilu. Da ne bude medieval, jer je svima medieval dosadio. Osim ako ne napravite nešto onako epic medieval, neki dvorac ili nešto. Ja sam sebi isplanirao da će ovdje biti toranj, ali nisam planirao da će biti ovakav toranj. Znači, to morate predvidjeti.
da će tu biti toranj i da će ovdje biti vodopad, to je sve isplanirano. I da će ovdje biti kuća i da će ovdje biti drveće, to je sve isplanirano prije, ali nisam isplanirao koji ću stil raditi. Tak da, eto, da znate, ne kako da vam objasnim. Jako je teško objasniti kako dobro graditi i na originala, na svoj način. Znači, preporučujem vam da ne kopirate sa YouTube-a nešto ili tako nešto, nego da sam pogledate neki inspiracijski video koji će vam dati neku ideju i onda tu ideju, znači svoju ideju, napravite. Naravno, možete koristiti taj nečiji stil, ali opet da budete originalni, da budete svoji, jer svaki dobar graditelj ima svoj neki stil. Tako da preporučujem svima vama da imate svoj neki stil, da ne uzimate tuđe. Naravno, neke komponente morate uzeti iz tuđeg, kao na primjer krov. Recimo, nema puno vrsta krovova, tako da nečiji krov ćete morati iskoristiti. Recimo, uzmete od jednog buildera krov, od jednog buildera, ne znam, drvo ili tako nešto. Sad bubam na pamet, uopće nije ni bitno. Još sam htio reći da svako od vas zna gradit, da ne postoji netko ko ne zna gradit. Sam je stvar u tome da si dobro isplanirate sve i da krenete gradit. A sad, kako krenit gradit? Kako započet nešto gradit? To je jako teško za objasnit i meni je jako teško počet nešto gradit. To mi je onako, najgori dio mi je počet. Ali kad krenem i kad napravim početak neki, onda jednostavno sve ide samo od sebe i više nema problema s ničim. Tak da, ovdje možete vidjeti onu štalu, to jest svinjac. Krok reka. Još ću ja sad pokazat, recimo, evo ovdje sam probao ovaj slab, da vidim kako će izgledat, onako, čisto da znam. Kako krenit gradit ove planine? Pa ne znam, ja uvijek prvo kad krećem gradit, jer u mojoj svakoj građevini imaju ove planine. Šta god da gradim, ja da gradim, ne znam, bijelu kuću ja ću napraviti na planini zato što ljepše izgleda, tak da, to je ta originalnost, znači, bijela kuća nije na planini, ne znam da li znate šta je bijela kuća, to je ono u Americi. Mislim, ona izgleda super, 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 ali na planini izgleda puno bolje, onako. Zamislite bijelu kuću ovdje ovako na planini i to je dole, onako. Rijeka, slab, znači sve bolje izgleda na planini po meni, jer to je moj neki stil, ja uvijek volim prvo napraviti planine neke, pa tek poslije toga radim građevine na planini, zašto, ne znam, jednostavno mi se više sviđa. A kako početi raditi planine? Skroz random stavljate blokove u neki oblik, recimo evo ovako sad. Ja sam to sad skroz random stavio, pogledajte sad kako to izgleda. Morate odlučiti da li ćete raditi da vam planina ide unutra ili van. Znači, šta bi to značilo unutra ili van? Da li će vam ovdje biti nešto ili će vam planina ići ovako? Ne znam, sad, ja to sad bez radim. Da li će vam ići planina tako? I da li će tu biti gore nešto? Ili će vam planina ići ovako? Prema ovoj strani. Tako da to morate prvo odlučiti, znači, na koju stranu će vam ići planina. Naravno, vi ne morate uopće raditi ovako, nego jednostavno možete ovako nešto napraviti. Ovako, i sad ne znam, ovako nekako, da to ide, znači da bude, ha, ne simetrično, ali ono, da bude otprilike simetrično, evo ovako nekako. I recimo tu neku rijeku možete napraviti, mislim, ja sad to sve imam u glavi odmah. I ako budete dovoljno gradili, i vama će tako biti, nakon 10 puta što sagradite nešto, bit će vam odmah sve u glavi i bit će sve puno lakše. I znači, onda će to ići ovako. Dobro, znači ovako. Ne znam, sad ovako. Tako. I nemam pojma, tako. Bi ta planina izgleda. S ove strane će isto ići ovako. To vam je recimo jedna ideja. Naravno, vi se morate potruditi da ju realizirate. I sad recimo ovdje, ja sam odmah sebe ovdje vidio neki most. Tak da ono, i to ne ovakav most, nego onaj recimo viseći most koji će izgledat ići ovako. Tak da, uglavnom, sad ne bi vam tu puno sad to pokazivo. Ovo sad neće biti vjerojatno proporcionalno, ali dobro. Evo, tako neki most bi izgledao. Naravno, sad ovo izgleda jako loše, jer je onako, ne izgleda nikako u biti,
Ali kad bi vi sad to dovršili, ja ne znam, ja vam mogu jednom snimit kak ja to radim. Ovo su kao nosači od mosta, jel? Vidite. Ja vam to mogu jednom snimit, meni to nije problem snimit, ja volim gradit i mogu snimit ne timelapse, nego neki speed build kako ja to radim. Ali mislim da svako može to graditi. Ja sam pokazivao u jednoj epizodi kako se ove planine rade. Ajde tamo ću. Znači, ovako ćemo ići. Znači, skroz random stavljate ove. Neki viši, neki niži. Sad ću sam kratko. I sad ovdje isto skroz random. Tako, ne znam. Random. Neki viši, neki niži, kao što rekoh. Pa ovdje. Pa onda ovdje, ne znam, nije ovako. Ovako. Pa opet novi red, isto tako. Naravno, neke možete staviti iste nekad. Tako sam zapravo ja naučio raditi te planine. Ja ih više ne radim na taj način. Ali ja sam ih tak naučio raditi. Tako da vam je to prilika da probate. Sad ne znam, evo, ovako možete recimo. Pa si napravite ovdje neki oblik, kako bi to trebalo završiti, jel? Pa ovako napravite. Znači tako. Evo, i sad jednostavno spajate odavde odozdo. Normalno kad ovako napravite ovo sve, jednostavno sam spajate. Sa ovim. Naravno idete polako sve, da ne bude onako, da ovo napravite, pa ovo, to je već malo onako teže, kako da vam kažem. Teže je tako nego kad idete sloj po sloj. I ja mogu sad ovak graditi jer sam ja naučio i navikao sam, tako da ono. I evo vidite kako izgleda ta planina od naprijed. I naravno na kraju sve korigirate ručno. Da li ćete ovdje dodati nešto još, bolje ovako, to jest ne, bolje tako, ne znam, uglavnom sad je ovako nekako. I onda dodajete ovdje, ne znam, ovako, tu, kako god, to je sad sve na vama. Uglavnom ja vam pokušavam samo objasniti da trebate biti originalni. Znači, da trebate imati svoj stil. Ako imate svoj stil, ja vam garantiram da ćete biti dobar builder i da ćete uspjeti u ovome. I sigurno ćete ući na krok rek. Tako da, originalnost, mašta i volja za gradnju. Jer bez volje ovo je trebalo 3-4 sata da se napravi. Tako da morate imati volje, morate odvojiti par sati da bi napravilo nešto što izgleda super. I mislim da je to što se tiče toga. Ja vam još želim jednom zahvaliti na ogromnoj podršci i želim vam se ispričati što ne mogu svima odgovoriti, što se ne mogu svima javiti na Skype, ali evo, svaki dan se nekom javim na Skype, tak da možda nekad dođete i vi na red. Na komentare sam sve odgovorio, na poruke, pa većinu poruka sam odgovorio. Ne mogu reći da sam sve odgovorio jer nisam. Ima ih stvarno jako puno. I što se tiče Facebooka još, ja ću vam ostaviti link u deskripciji, pa lajkajte stranicu moju na Facebooku i tam pratite sve što se događa, kad je live stream, kad će novi klip, neke zanimljivosti i tako. Još ću vam ostaviti link od planiram snimat preživljavanje. Sad, ja sam vas pitao kako preživljavanje i to je jako, jako tijesno. Da li želite klasično preživljavanje, ono vanila preživljavanje, da li želite preživljavanje sa pričom, sa izmišljenim likovima, ili želite preživljavanje PvP-er protiv buildera. To ste me dosta pitali šta je to. To je jedna od mojih ideja, znači da ja i još netko ko je dobar u PvP-u i ko igra SG, ne znam, Bad Lion, bla bla, da igramo preživljavanje zajedno u istom svijetu i da vidimo kako će se to razvijati. Jer ja sam builder, ja ću praviti kuće, a on će vjerojatno prvo ići na enchantanje, skupljanje dijamanata, pa ono, mislim da bi to bilo jako zanimljivo za gledat. Kako bi se dva različita tipa igrača Minecrafta snašla
u istom svijetu preživljavanja. I što se tiče još onog kreativ servera što sam vam rekao, ja se nikako ne mogu s nikim dogovoriti, tak da ja ću vam ostaviti jedan IP u deskripciji, tamo ću ulazit na taj server, recimo, ne znam, kad se dogovorimo, recimo srijedom u 7 sati i obilazit ću vaše plotove. Ovo srijedom sam sad rekao, to ćemo još se dogovoriti, vidjet ćemo, ja ću vam ostaviti IP pa vi tamo krenite graditi. To je krekirani server. I eto, vidimo se nekad tamo na tom serveru. Znači, to je sve dok ja ne dogovorim svoj server. Šta sam vam još htio reći? Mislim da je to to, da vam nisam više ništa htio reći. Znači, ova epizoda se onako već odužila na nekih 20 minuta, tak da, evo, uživajte i čao, vidimo se, čujemo se.